mi se trudimo da sve ovo što se dešava ne utiče na naš rad, ali mi ne možemo maksimalno da sve završimo onako kako bi trebalo da bude. Konkretno, sve one naše redovne aktivnosti se obavljaju bez zastoja. Mi se trudimo da ne samo ozakonjenje, nego i sva ona procedura koja je vezana za izdavanje građevinskih i upotrebnih dozvola nesmetano ide. Što se tiče onog dela našeg posla koji ide preko objedinjene procedure, znači to izdavanje lokacijskih uslova, građevinskih upotrebnih dozvola, tu nam je znatno olakšan posao, obzirom da sve to ide elektronski i da tu bukvalno nemamo nikakvih problema. Što se tiče ozakonjenja, radi se i dalje na tome, s tim što, kažem, jedna molba za sve naše sugrađane da imaju razumevanja i da, da kažem, u slučaju stvarne potrebe budu dolazili kod nas. Mi apelujemo na to da što manje stranaka cirkuliše kroz odeljenje i da što manje tih kontakata bude, da sve ono što može da se završi telefonom ili što može da se elektronski dostavi, da nam dostavljaju ono što mora fizički, to će naravno da se dostavi, ali samo kažem jedna molba za razumevanje, jer stvarno u ovoj situaciji svi moramo da se pridržavamo mera, tako i mi kažem, svi ti predmeti što se tiče ozakonjenja idu svojim tokom, rešenja se izdaju, mi završavamo postupke tamo gde situacija je potpuna, gde je dokumentacija u stvari potpuna, tako da kažem i tu u skladu sa našim mogućnostima se taj postupak nastavi. Mi imamo negdje između 15 i 17% završenih predmeta, znači to su cifre, ja ne bih da opterećujem naše sugrađane tim ciframa, znate da imamo veliki broj zahteva i ti zahtevi se obrađuju, naravno da imamo dosta zahteva gde nije potpuna dokumentacija, šalju se obaveštenje šta treba priložiti, tako da neko to efikasnije donese, neko malo kasnije, ali eto, kažem, taj postupak nije stao, to je najbitnije.